Pozdrav dragi moji, evo dobrodošli u ovaj video. Subota je i pijaca. Ja sam se upravo vratila, mnogo je vruće napolje, prosto sam se prekuvala. Biciklom sam išla, tražila sam po rasadnicima cveće, međutim mnogo je skupo. Stvarno, meni treba najmanje 20 onih visećih muškatla za terasu, ovdje za ovu malu kapicu, neke koje vise na zidu, međutim stvarno su skupe, tako da sam na kraju razmišljala, idem kod one žene na pijacu, pošto kod nje stalno sam uzimala cveće i uzela sam, čini mi se, 4 karanfila i ove muškatle crvene, viseće svakake, nemam pojma, po 500 dinara su, inače neko traži čak i 700 dinara, mnogo je, ali uzela sam nešto i opet ako mi bude zafalilo uzet ću. Tako da sad zaslužila sam jednu kafu, mnogo je vruće, znači 23 stepena, ali meni kao da je 30. Ja ću staviti ovu kafu, filter. Baš sam se premorila, znači moram i piće da stavim polako, sokove, neke limenke i Coca-Colu i to u frižider, da bude malo onako hladno kad mi neko dođe. Inače, kažem, jutro sam rano ustala, maltene nisam se ni probudila, spremila se i evo sad je 1:30. Da vidimo kako ću ja ovu kaficu da spremim. Malo sam puno stavila. I kupila sam nešto u Pepko i neke sitnice. Džemper sam ponela, bilo mi mnogo vruće pa sam ga stavila oko struka. Odmah sam ga skinula čim sam došla na centar. Popila sam negde kafu, pojela sam nešto. Hleba nisam kupila, ali dobro. Sad ću vam pokazati šta sam uzela. Jagode nisam našla, bilo je već kasno na pijacu. Ovu sam plastičnu dozu kupila jer unutra je grožđe. Mnogo je lepo, prošli put sam kupila i sad sam uzela, ima negdje oko kilogram, baš je lepo. I ponekad mi se tako nešto jede. Vidimo. Jagode nema, možda ću kasnije otići do lokalne prodavnice. Kad mi ovi budu donali cveće, onda ću otići. Lepo, slatko grožđe. Ima onu ljusku malo deblju, ali ukus je predivan. Uzela sam u jednoj, pa ne znam, Trafika, ove čokolade, puna je ova kutija, 600 dinara, ima puno čokoladica. Eto, to sam uzela ovako, može i kao poklon da se uzme, a ja sam uzela da imam, da stavim u tanjiru, tako da, sad ću vam pokazati šta sam uzela. Pronašla sam na pijacu boje za jaja, sad ću vam pokazati, sve sam boje uzela, plavu, zeleno, ovo su one makedonske, kažu da su prelepe ove boje i da se lepo farba i na bela jaja će super ići, znači po 40 dinara su žuta, crvena, ljubičasta, evo ima i ova pink i narančasta. Baš me raduje, znači stvarno sam sretna što sam ovo pronašla. Zatim sam uzela za Uskrs ovako nešto za decu, ovo su, ne znam, evo unutra neko pilence i čokolade, bombone, šta su, nemam pojma. Ne znam ni koliko je koštalo, uzela sam da imam za nekoga. Potreban je ovaj flašni sprej. Mislim da je u Pepko 120 dinara. Nisam nešto baš puno uzela, zatim sam uzela ove doze.
Ovo sam isto uzela u Pepko, 250 dinara, ima više. Sad ćemo da vidimo koliko ima. Znači, ovo je sovica, onda ide maca. Ovo može nešto da se stavi u frižider, kako su slatke. Maca. Jao. I ovo je maca. Jao, kako je lepa. I još jedna kuca, ja mislim. Ili maca. Uglavnom, kutijice su tu. Pa nema veze, stavit ćemo nešto, može. Super mi je ovo, baš lepo, a nije skupo. Da mogu staviti neke slatkiše, ko zna šta. I sve u jednoj ovoj kutiji. Eto šta ja nađem. Da, uzela sam u Pepku jedne lepe salvete za Uskrs. Baš mi je lepo, slatko. Ovo može da se pravi tehnika sa salvetama, a ja imam i onaj lepak i ono sve, pa možda nešto i napravim. Vidjet ćemo. Zatim sam tražila u Pepku neke stvačice, evo, slova. Znate da sam opčinjena slovima i ovo će biti super. Ovo je kao neki sunđer, a ja sam rekla meni trebaju šabloni, tako da sam uzela to. To je koštalo 150 dinara, salvete su bile isto 150. Onda sam uzela ove tašnice u Pepko ili za Uskrs i ovako ne znam, za poklon. Ima dosta, ima zelene, žuta, plava, nebo plava i ljubičasta. I uzela sam ovo, mogu da stavim na frižider i da zapišem kad mi nešto treba, da ne zaboravim, kad je hitno. Znači, stavljat ću, pisat ću olovkom šta mi treba. Pošto ja sad stvarno hoću da napravim na Facebooku, ću staviti gotove cirkone sa imenima, sa motivima. Ja sam kupovala ove sveske za ove bojanke i unutra su motivi, pa ću se orijentisati, meni su samo potrebni šabloni. Znači mogu sve da napravim, evo mala, ima jedna velika, ova krava mala, pa sa cirkonima to super ide, izgleda to perfektno kad se uradi, ali eto uzela sam ove, evo šta je ovo, jarence malo. To ću prodavati, ima i cveće ovako, pa mogu te šablone da koristim. Evo ovčice, baš ima lepih životinja. Konjić, da vidim šta ima još, prasence. Ima slatko, je predivno. Onda sam uzela ovako nešto, ovo će biti više za devojčice, kao neke princeze. Dobro, ovo su stikeri, znači može da se, ovaj mi je motiv lep, ovo sa patikama i ovo cveće. Imam ideju pa sam najviše i zbog toga uzela. Ovo je koštalo 300 dinara i sve su ove knjige koštale 300 dinara. I uzela sam ovako nešto kao mace, kuce, ima tu stikeri pa se to zalepi, ali kažem, evo vidite kako su lepi. Tako ću nešto ja da uradim. Meni je samo potreban ovaj kao šablon. Ništa više. Unutra ću ja sve sama popuniti. Meni je samo oblik potreban. A sa cirkonima ja to mogu super da radim. Evo je ovo. Znači ova maca. Samo glava. Može i ove šapice. Vidjet ću u stvari. Eto, to sam uzela. I u Pepko sam uzela majice koje sam rekla da ću praviti kao mustru, pošto moram da imam, ako ću prodavati, moram uzimati mustru. I uzimala sam ove topove, topiće, kratke, u različitim veličinama i u M, S i L. I ovdje ću isto da radim motive sa cirkonima. Mislim da će to biti super. Evo, to su te tri.
I ovu sam uzela na bratelice topić. Tako da ću i ovo nešto da kreiram. Stavit ću na moj Facebook, pa ću vam staviti tu moj link ili moje ime, pa ćete pogledati ako nekoga interesuje. Ja ću samo praviti šablone sa cirkonima koje ćete vi sami kući prepeglati, recimo, koje može da se prepeglaju, jer neću uzimati ja majice, jer ne mogu majice da... Puno mene izađe da uzmem majicu, da uradim sa cirkonima, niko neće to da mi plati 1000 dinara recimo. Zato sam uzela ovako majičice kao motive, da ljudi vide kako to izgleda. Napravit ću i video kako se pegla, tako da ljudi znaju šta da kupe i dečija imena. Pa će se možda neko da kupi, vidjet ću. Stavit ću vam ja adresu moje Facebook stranice, pa ako hoćete zapratite i čekajte dok ja malo završim. Evo, kafica mi je gotova. Mogu sada da se odmorim, treba posle cveće da dođe. A ovo sam uzela specijalno za ruže. Pogledat ću na internetu šta da stavim unutra. Mislim da ide soda bikarbona, sirće i prašak za pecivo i tako nešto, voda. Ruže mi, evo, nisu još ni procvetale, imaju već one, mislim imaju one knospn kao da će da procvetaju, ali imaju one bubice. I sad sam mislila, uzet ću ovu malu flašicu, lakše mi je, i pošpricat ću svaku ružu, možda jedan dan, pa ću onda opet i da nestanu. I kasnije kad ovi donesu cveće, ja ću da se malo zabavim cvećem, da zasadim. Mada ću ja još uzimati, ali evo sad sam uzela ovo, poslije ću da vidim šta mi još treba. I eto, to je za ovaj video. Snimat ću vam kasnije opet, pa ću vam to ubaciti večeras da gledate. Ja sam eto morala da dignem kosu, dobro što sam ovako splela kiku napolje, pa kao, ali na biciklu je okej, kad vozim bicikl duva ono, ali ovako na suncu, pa prosto ne mogu da se skoncentrišu koliko mi je vruće i loše. Uzela sam paradajz, na biciklu sam stavila u korpi, na pijac sam uzela, lep je, kod jedne žene ona stalno prodaje. Baš je lep. Ja sam kao pomirisala, onako, izgledaju mi kao da su pravi, kao da su iz bašte, ali lep je izgled, uzela sam nekoliko da imam. I to je to. Znači, pijem kafu i posle ćemo da gledamo cveće. I još nešto ću morati da radim, možda ću neki kolač da napravim, da. Ne znam šta, vidjet ću šta bi mogla da napravim, bože, a da nije komplikovano i da može duže da stoji. Sutra je nedelja i onda volim da imam uvijek neki kolač. Prošli put je ostalo još jedno pačence, ona mala tortica, baš se pojela slatko. I da kažem samo, ona crvena majica je otišla, mislim da je za Kruševac, nisam sigurna. Eto, da znate, ja sam pitala 2-3 puta, ali niko mi nije odgovorio, nije mi dao ni adresu, niti se javio. Posle se je jedna gospođa javila sa Instagrama, ona me prati na YouTube i majica ide u ponedeljak njoj. I eto. I vidjeli ste da sam spakovala sve sam poslala i trebalo bi verovatno u ponedeljak da vam stigne, tako da uživajte. I hvala vam svima što ste tako lepe komentare pisali i ja se stvarno trudim i da podelim nešto sa vama i da vas naučim nečemu. Nije ni meni lako, nije baš da mi je ono, budem ja i
i tužna i ne znam, loše raspoložena i depresivna i onda se opet to možda ne traje dugo. Kad vidim da mi je tako loše, onako psihički, ja se onda posvetim poslu i lakše mi je i onda i zaboravim na to sve i onda se koncentrišem i onda dobijem ponovo energiju, ponovo neku ideju, ponovo neki elan, tako da kod mene to onako varira sreća, pa ja mogu sama sebe da usmerim na pozitivno i to je jedna velika vrlina, jer često ljudi upadnu u neku depresiju i jednostavno iz dana u dan bude im sve gore i gore i onda naravno nije to lep osjećaj, ali verujte mi, sami sebe morate da podstaknete i sami sebi morate nešto da date snagu i da razmislite o svemu i jednostavno to je život i svi moramo biti malo pozitivni ako želimo da nam bude dobro, da budemo zdravi i tako dalje. Eto, dragi moji, ljubim vas puno, kasnije ćemo cveće da vidimo šta sam uzela i možda ću snimati kad budem sadila ili ako budem pravila neki kolač, vidjet ćemo, a do tada vas pozdravljam. Ćao! Evo, stiglo mi je cveće, sad ću da vidim šta je ona meni to sve strpala. Uzela sam, evo, kao što vidite, ove crvene, moram ih odmah staviti sad da vise. Imamo ovdje, da vidim koliko je jedna, 3 komada imam, pa ću ih odmah obesiti, malo ću da zalijem i to je to. Vidite da nisu loše, mislim, evo, 500 dinara košta, pogledajte koliko ima. To ću ja lepo da negujem. Uzela sam još neke ovdje, samo da vidim da ne slomim. Da, prvo ću ove male da stavim isto negdje u saksijama. Baš sam htjela sve da budu crvene. Evo. Mislim, ove su 300, ja mislim. 300 dinara. A ove velike su 500. Pa baš je, što kaže, skupo. Ovo isto, ovo mi je poklonila jako dobra žena. Mislim, stvarno je dobra i uvek od nje kupujem. Evo, i ova je bila 500. Ovo su, ja sam zaboravila kako se zovu, ali uzela sam, ovdje su karanfili i ovo mi je poklonila. Ja mislim da su ovo one minđušice. Ja nisam ovo nisam naručila. Znači, sad ima cveće i cveća. Evo i ovu. Moram stvarno da vodim računa da se ne slome. Kupit ću ja još, ovo ništa nije. Ovo je onako, mislim da je možda i lepo da bude u bašti. Da bude u zemlji. Ne znam, šta vi kažete? Ja ću sada da vidim kako ću da ih presadim. Ove su mi bitne. Evo. Baš sam uzela dosta, ali to nije sve. Uzet ću ja verovatno još. Karanfile obožavam, to će sigurno da ide dobro. Imam i ja neke u bašti. Ovdje, evo vidite, sve sam ih naređala, ovdje mora one viseće ove muškatle. Pa to će mi biti ovako ceo red lepo sve crveno i tamo na onoj maloj kapici isto. Ali to ću drugi put. Zemlja mi je ovdje, saksije su mi ovdje, sve sam ih oprala
Ako ja imam saksija, ljudi, to mi treba tona cveća. Sad da vidim gdje ću ovo sve da obesim i kako ću. Treba mi voda da operem malo ovo. Baš je, mislim, danas je topao dan i sve je skoro onako uvenulo. Ali dobro, idemo na posao dok je još onako toplo. Pa šta da vam kažem, puno može cveća da stane. Evo ovdje sam 2 ove zasadila, još mi jedna treba tamo. Ovdje jedna viseća i ovdje. Ovo mi je sve prazno još, ništa tu nema. Vidjet ćemo, nešto ćemo kupiti. Evo, tu sam zasadila. Oprala sam malo beton od zemlje. Ja sam ovako strpala pa ćemo negovati. Još treba da se kupi. Ove neke sam tu zasadila, ovo malu zemlju pa ćemo vidjeti. Treba ove zelene jelkice da malo isečem. Ruže sam danas posula sa sodom bikarbonom, imaju bubice, znači sve ruže, imaju one vaške. To sam sve sa sodom bikarbonom išpricala, sutra ću sa vodom, mlazom vode da isperem i opet ću da ih pošpricam. Evo, pogledajte, strašno. Ovo sam zasadila ovdje, karamfil, još jedan karamfil i ovo cveće sam ovdje, ova 2 zasadila, znači stvarno nije to puno, još tu treba puno cveća. I tamo na zidu je jedna viseća. Znači treba mi sigurno još 20 ovih visećih muškatla. Evo, ruža i ovo sve to još ništa. Počele su one da dobijaju, uskoro će početi da cvetaju, ali imaju bube. Šta da radim? Ovdje sam stavila ovu minđušicu, vidjet ću kako će da funkcioniše negdje u polu ladovinu. Kod mene je ujutro vamo ovdje ladovina, a ovdje s ove strane sunce. Pa onda ovdje bude sunce, tamo ovdje bude ladovina, tamo od 4-5 sati, onda ovdje je sunce. I ove jelkice počele su malo da žute. Mačka mi spava na lalama. Tu se navali, sve moram da ih nekako da ih zavežem, ili nemam pojma. Voli tu da spava gospođica. Gospodin, šta je muško. Evo i ovo sam tu stavila. Ok, ja mislim da će to lepo biti kad bude sad procvetale ruže. Ovdje ću sve staviti nešto viseće. Verovatno napunit ću zemlju i ove muškatle ću stavljati tu. I tu će mi biti lepo. Eto, završit ću ovaj video. Umorna sam, prljava sam. Maco, gdje si Mico? Si se umorila? Zašto spavaš na mojim lalama? Šta? Jela si ceo dan, samo jedeš. Tebi vruće danas isto. Ajde. Joj, kako si mi lijepo. Kako si lijepo. Samo spavaš. Umorna si.
Ne boj se. Što se bojiš? Ajde, kažeš, daj rukicu. Maco, daj ruku. Ajde. Daj mi ruku. Ajde. Daj mi rukicu da se mažimo, ja i ti. Joj, kako si prljava. Kako si pulava. Što? Tad jela si. Nemoj da mi spavaš na lale više. Si čula? Mico? Gdje si, tičko? Ljubavi mala, bezobraznica. Ja i ti same. Maco? Jeli? Ti dosadno. Idemo unutra da se kupamo, ti ne možeš da se kupaš. Maco? Čić? Ajde. Joj, samo zevaš. Ajde, čao. Idemo